A pravi je trenutak da zajedno analiziramo teme iz digitalnih medija koje su nam privukle pažnju. Ovo su neki od naslova. Vučević, ne isključujem da će Narodni pokret učestvovati na narednim izborima. Aleksandar Trifunović, kad novinar postane meta, priča o napadu i posledicama. Državnom veću tužilaca podneta prijava protiv Nenada Stefanovića. Građani Srbije najviše troše na pivo i toalet papir. Većina Nemaca za povratak obaveznog služenja vojnog roka. I to su samo neki od naslova koje komentarišemo sa Ivanom Stevanović, izvršnom direktorkom Slavko Ćuruvija fondacije. Draga Ivana, dobro jutro i hvala vam najlepše što ste naša gošća ovog subotnjeg jutra. Dobro jutro. I krećemo odmah od teme, kada rečemo broj 1, kada je reč o politici. Juče N1 donosi tekst Vučević, ne isključujem da će Narodni pokret učestvovati na narednim izborima. To je naslov sa portala naših kolega sa televizije N1. Naime, o čemu se radi? Predsjedništvo i glavni odbor SNS-a jednoglasno su podržali predlog Aleksandra Vučića za formiranje Narodnog pokreta za državu. Izjavio je to na konferenciji za medije potpredsednik SNS-a, gospodin Vučević. Da li je vama jasno kako gledate na formiranje tog Narodnog pokreta za državu? Imali smo mi već te ideje i u prethodnim mesecima. Srpski blok, bilo je tu različitih naziva, ali evo, danas se startuje sa Narodnim pokretom. Ja moram kažem, meni to deluje kao jedno preslačenje kože. Stara koža je postala očigledno malo tesna. To s proleća ima. S proleća, upravo tako. I čini mi se, mi nekako u tim narodnjačkim krugovima u ovoj zemlji već dugo imamo taj jedan poziv za sabornost, da se svi skupimo oko jedne teme, da budemo složni i tako dalje. Čini mi se da je ovo jedna fantastična manipulacija tom jednom potrebom i željom. Već je primećeno u javnosti, ja moram da se složim sa time da sam naziv tog pokreta, a i sve ovo što je izgovoreno ovih dana od strane SNS-a u vezi sa tim pokretom, nekako kao da nas vodi u dalje podele, kao da imaćemo jedan blok koji je za državu, za Srbiju. Za pristojne ljude ima tu sada. Koji implicira da svi oni koji ostanu izvan tog bloka praktično će biti neprijatelji, izdajnici, nepristojni ljudi i tako dalje. I to čini mi se da je jedan opasan pravac u kome idemo. Drugi problem koji tu vidim jeste da zbijanjem redova na taj način oko jedne teme zapravo nama govori da u nekom narednom doglednom periodu i dalje nećemo da se bavimo onome što je zaista od presudnog značaja za opstanak ljudi koji žive u ovoj zemlji. Pričamo o zdravstvu, pričamo o zagađenju, pričamo o inflaciji, pričamo o školstvu koje se raspada. Dakle, mi imamo jedan potpuni raspad institucija, potpunu nemoć države da servisira potrebe građana, a sa druge strane jedno fokusiranje na jednu temu koja očigledno čini mi se da je svih ovih prethodnih decenija zapravo nametnuta kao tema broj jedan, a nije ono što zapravo kvalitativno menja život građana ove zemlje. I samo moram da kažem, juče sam na Twitteru videla jedan komentar koji je apsurdan, duhovit, ali mi se čini jako precizan, a koji je rekao, može li državni pokret za narod, a ne narodni pokret za državu. Čini mi se da je to ono što nam treba, država koja radi svoj posao. Državni pokret, ja to moram da zapišem. Državni pokret za narod. U pravu ste taj komentar. Možemo ga analizirati, ali kažete jedna tema i ta jedna tema je Kosovo. I sad upravo taj Narodni pokret se formira bukvalno 7 dana. Danas startuje u Vranju pred taj sastanak, pregovore, dogovore u Ohridu. I sad, da li je negde i plan, i o tome smo čitali, da predsednik u razgovoru sa ljudima im objasni zašto je sad taj sporazum dobar i to naše okretanje ka zapadu, jer imali smo poslednjih 10 godina potpuno drugačiju retoriku kroz medije. Da li će se uspeti u tome da se sada objasni nekome koji je 10 godina gledao jednu politiku, slušao jedne poruke, da smo sada skrenuli pa levo ili skrenuli ka zapadu? Ja nisam sigurna da je to ono što građani Srbije mogu da očekuju od predsednika. Mi smo svih ovih meseci, dana
imali jedno toplo, hladno, jedno klackanje gde smo, šta smo, da li je sporazum dobar, da li nije dobar, da li je potpisan, da li nije potpisan i tako da, da li znači ovo ili ono. A meni se više čini da ono što možemo očekujemo je nastavak jednog spina koji upravo igra na ovu kartu te jedne sabornosti koju sam pomenula, koji će govoriti o tome da mi izbijemo redove, da znate, mi dugo slušamo o tome kako Srbi ne mogu da se slože i ne misle isto i tako dalje, i mislim da je ovo jedan korak u tom pravcu koji će prosto manipulisati tom vrstom emocija, a naravno u jednoj situaciji u kojoj se već 10 godina prosto diže lestvica, kako da kažem, jedan alert. Mi smo u jednom non-stop alertu ugroženosti, poluvanrednom stanju, i to je nešto na čemu čini se u Grču, pod napadom, u odbrani, i čini mi se to ono što će se intenzivirati narednih dana. Dakle, pomenuh Grč, samo još jedno pitanje u vezi sa ovom temom. Da li potrebu za nekim Grčom imaju određeni članovi Srpske napredne stranke? Kaže se da je ovo korak kako bi se pročistila Srpska napredna stranka. Imamo situaciju od ove nedelje u Valjevu i Čačku, gde će biti izabrani novi predsednici opštinskih, gradskih odbora te stranke, jer je uvideli su, pre svega predsednik stranke, da opada popularnost SNS u ovim gradovima. Imali smo tu situaciju i u Beogradu na poslednjim izborima. Govori se na lokalnom nivou o tome kako se moćnici kao šerifi lokalni ponašaju i za šta sve koriste izgovor, kao izgovor to da su članovi stranke. Da li je ovo možda i neka čistka? Pa, vidjet ćemo, u narednim mesecima ima smisla to tumačenje. Neki od funkcionera vladajuće stranke su postali do te mere omraženi u narodu, do te mere kompromitovani, da ima smisla očekivati da će ovo biti potez koji će ujedno biti iskorišćeni, da se stranka prosto reši tih kadrova koji su postali jedan teret i balast pre nego podrška stranci. Ja sad se mi posjetim u temi koja i vas, pa Boga mi i mene, najviše zanima ovog jutra. Portal Buka donosi tekst Aleksandar Trifunović, kad novinar postane meta, priča o napadu i posledicama. To je tekst portala Buka. Naime, o čemu se radi? Urednik ovog portala kaže, jutro se mlađa ćerka koju sam vozio u školu prva primetila da je auto izgreban i naravno me pitala zašto su ogrebali baš naš. I ovo je verovatno jedan od najtežih momenata u mojoj karijeri koja traje više od 25 godina, da su neprestani napadi na mene prošireni na moju porodicu, piše Aleksandar Trifunović, urednik ovog portala, njemu i novinaru Euroblica Nikoli Morač, još da će nas uvozila u trenutku kada vlast u Republici Srpskoj ne odustaje od kriminalizacije klevete, hoće da se ubode u kazne, duše nema zatvorskih, ali ima kazni koje dostižu do 100.000 maraka, ukoliko ne grešim. Pa vi i ja bismo, evo, smem da potpišem, kada bi nas neko kaznio s tim iznosom, verovatno to odslužili u zatvore. Kako gledate na ovaj konkretan slučaj, ali sve ovo što mi smo pred početak razgovora govorili, šta se dešava novinarima samo u poslednjih mesec dana? Pa ovo stvarno što se dogodilo je jedna zastrašujuća poruka. Dakle, očigledno je da su jasno i precizno targetirana dva automobila, dva novinara. I to dan nakon što su pretrpeli i uvrede i prozivke iz vrha vlasti, i ono što je posebno zastrašujuće nakon svega toga jeste ta jedna relativizacija u kojoj sam Dodik kaže da postoje indicije da su sami oštetili automobile. Dakle, to je stvarno jedna atmosfera u kojoj se niko normalno ne može osjećati sigurno, a kamo li nastaviti da radi profesionalno svoj posao bez straha i grča koji obično, i to smo videli mnogo puta, vodi u autocenzuru. Prosto čini mi se da se proširuje sad i podiže ta jedna tenzija i u Srbiji, i u Republici Srpskoj, i možda na čitavom Zapadnom Balkanu, gde novinari stvarno postaju ozbiljno ugroženi. Vi kažete mesec dana, ja bih se fokusirala na poslednju nedelju. Dakle, u poslednjoj mesec dana je sigurno mnogo veća brojka, ali u poslednjoj nedelji, dok traje
nanovo i nanovo saslušavanje svedoka u slučaju ubistva Slavka Ćuruvije pred apelacionim sudom posle 24 godine od ubistva. U toj nedelji mi imamo nekoliko napada i targetiranja novinara, od novinara Foneta koji pretrpeo fizički napad do onog sumnjivog snimanja ili boravka u automobilu ispred stana kolege iz Kragujevca, do prozivke vaše koleginice od strane desničarskih partija. I ono što je meni ove nedelje posebno nekako bilo indikativno jeste to jedno video obraćanje premijerke na Twitteru, gde precizno, podsmešljivo, teško razumljivo i zaista neprimereno proziva list Danas zbog teksta o predsednikovom rođendanu. Dakle, to je nešto što stvarno se ne dešava, čini mi se, nigde u civilizovanom svetu i što zapravo šalje jasnu poruku sa vrha vlasti da je sezona lova na novinare otvorena i da prosto ne postoji adekvatna reakcija sistema koji bi novinare zaštitio. I kažem, u kontekstu dok se događa ponovno saslušanje svedoka, dok suđenje za ubistvo Slavka Ćuruvije ulazi u osmu godinu od svog početka i nema epiloga, to je zaista jedna zastrašujuća poruka. I kako ne učimo ništa iz prethodnih godina i decenija? Već evo i kažete i premijerka, lepe se etikete novinarima na čelo svakodnevno. Ja ne znam da bih, ja bih volio da premijerka pet dana provede u koži nekog od mojih kolega, pa uđe Boga mi u taksi, bilo gde u prevoz, pa neko ko je besan i gnevan što je brašno poskupilo, što je ulje više od 210-220 dinara, svu svoju nervozu iskali upravo na nekom od mojih kolega, jer, Bože moj, kaže premijerka, ne radi u interesima Srbije. I on mu je kriv za sve. Pa ja se plašim da zapravo jesmo naučili i da ovo što se dešava je, ovo je jedan naučena lekcija i jedan zapravo sad već uspostavljen sistem učutkivanja novinara i kritičkih medija. Dakle, ako se osvrnemo unazad, sva ozbiljna, svi veliki incidenti u kojima su oštećeni novinari, znači počeo od Dade Vojosinović, Milana Pantića, Slavka Ćuruvije, bombe na prozoru Dejana Anastasijevića, paljenja kuće Milana Jovanovića, dakle stvarno vadimo one najozbiljnije slučajeve napada. Zapravo nijedan još uvek od tih napada nije doživeo svoj konačni sudski epilog i to nam, čini mi se, nešto govori. Takođe, znate, mi smo u Slavku Ćuruvije fondaciji prošle godine celi 4 meseca brojali napade koji dolaze na kritičke novinare od strane provladinih tabloida, dakle medija koji su direktno i finansijski na svaki mogući način podržani od strane vladajuće stranke. Mi smo izbrojali da je za 4 meseca preko 170 različitih targetiranja kritičkih medija objavljeno u ovim tabloidima. To je dakle više nego jedan napad dnevno. Onda smo pokušali da izbrojimo isto targetiranje od strane političara za isto 4 meseca i došli do brojke od najmanje 61 negativno pominjanje od strane vrhovnih nosioca najvažnijih funkcija u ovoj zemlji. Dakle, vi u tome vidite jedan sistem koji, takođe ću podsjetiti, da je u saradnji sa Otvorenim parlamentom prošle godine u 3 meseca smo brojali negativna pominjanja i targetiranja novinara u Skupštini Srbije, bilo ih je preko 100. Dakle, kada sve to pogledate i kada uporedite sa nivom izrečenih sudskih presuda za napade i pretnje novinarima koji jesu krivična dela, a ako ih ima svaki 10. prijavljeni slučaj završi sudskom presudom, a preko 70% rešenih slučajeva biva rešeno na način da je odbačeno od strane tužilaštva, onda on to govori da pričamo o jednom sistemu u kome sa novinarima svako može da radi što. Kažete, vi lepo ste rekli to, naučen sistem. Pomenuli ste upravo tu konferenciju desno okupljenih stranaka koja je prisustvovala naša Jasmina Dobrilović. Njeno pitanje je iskorišćeno da se iznesu salve uvreda i na televiziju Nova i na televiziju N1 i to od strane ljudi koji su, pa
evo sad ja da ne preterujem, odokativno tri puta nedeljno imamo bar nekoga iz Dveri, Narodne stranke ili Zavetnika u nekoj od naših emisija. Mislim da ne preterujem, evo to je moj subjektivni osjećaj i oni nisu iskoristili priliku tokom gostovanja na televiziji koja im pruža prostor da promovišu svoje političke ideje, da kažu bilo šta od toga, već gledali ste možda taj snimak uz prvo mali podsmeh koji je nepristojno društvu šaputati, a kamoli se podsmehivati nekome ili nečemu, sad da li je to bilo reč o koleginici, novinarima, ne znamo. Napadnuti su se, da li u nedostatku argumenata je sad već naučeno, pa nemamo dovoljno argumenata, možemo etiketu, vas plaća Zapad, vi ste zapadni mediji, vi sprovodite tu politiku, pa lakše mi o tome da pričam nego da odgovorim na pitanje novinara, jer možda nemam argument. Pa naravno, to je ta matrica koja se događa, kao što sam rekla, i od strane vrha vlasti, dakle svako neprijatno pitanje novinarsko završava salvom uvreda i targetiranja, zašto ne bi, ako može vladajuća stranka, zašto ne bi opozicija koja očigledno deli vrednosti vladajuće stranke. Ja u odgovoru na ovo pitanje samo mogu podsjetiti na taj slučaj iz 90. godina kada je Vojislav Šešelj na najstrašniji način na konferenciji za novinare targetirao novinarku Antonelu Rihu, posle čega usledio zaista jedan ozbiljan bojkot Šešeljevih javnih nastupa od strane većine medija u ovoj zemlji. Da li većine medija? Da li danas postoji novinarska solidarnost 2023. godine, kako je vi, draga Ivana, definišete? Nažalost ne, ali čini mi se da bi možda u ovim redovima bliskih medija mogla da se pokaže veća solidarnost. Da se probudi. Odnosno medija koji dele sličnu sudbinu, ajde da tako kažem. Hajde tako, da, dobro rečeno. Pomenuli smo i suđenje Ćuruviji i šta smo čuli novo na suđenju i šta je novo, osim što je Legija izašao iz Alcatraza prvi put za 7 godina? Pa nije se desilo mnogo toga novoga na suđenju. Dakle, apelacioni sud je uočivši neke nedostatke u drugoj prvostepenoj osuđujućoj presudi odlučio da deo dokaza izvede pred većem tog apelacionog suda. Čuli smo svedočenja, odnosno odbijanje svedočenja Milorada Ulemeka, braće Simović i Branke Prpe kao jedinog neposrednog očevica onoga što se desilo. Nama je bilo dosta važno to što, iako nije bilo mnogo novih momenata, u svedočenju Branke Prpe čini mi se prvi put nedvosmisleno utvrđeno da je bilo 2 napadača, da ona jednog od ta 2 nije mogla da vidi, to je napadač koji nju udari u glavu. U tom smislu ne možemo ni govoriti o prepoznavanju ili neprepoznavanju tog napadača. Ona je ostala pri opisu, ranijem opisu onog napadača koga jeste videla, koji puca u Slavka, ali ono što jeste rekla takođe je da je to jedan njen doživljaj jednog trenutka koji je bio u jednom magnovenju u prisustvu smrti, što čini nam se da nekako i tužilac insistira sve ove godine na tome da je to prosto jedan takav trenutak pomračene svesti, da je teško pouzdano zapamtiti napadača. I ono što nam je takođe važno je da je Milorad Ulemek, koji direktno smešta Radomira Markovića kao nalogodavca zločina, ostao zapravo pri onome što je rekao i tužiocu u istrazi i delimično na prvom suđenju, prvostepenom suđenju. Dakle, on je ostao pri tim navodima, jako je odbio da odgovara na sva dodatna pitanja. Naredno suđenje je 28. marta, ukoliko ne grešim, i na osnovu ovoga, šta očekujete? Pa, sud bi sad trebalo, i odbrana i tužiloštvo su izneli niz dokaza za ponovnim saslušanjem niza svedoka, izvođenjem niza drugih dokaza. Sudsko veće i se povuklo da razmotri njihove predloge. 28. bi trebalo čujemo šta su o tome odlučili. Mi verujemo da sad stvarno ulazimo u završnicu suđenja. Pretpostavljamo da će se nakon to 28. veće povući da donese i pravnosnažnu presudu i mi očekujemo da će ona potvrditi, odnosno da će biti osuđujuća i da će ovo večer izreći maksimalne kazne. Dakle, Ivana, bilo je zadovoljstvo i ovoga puta razgovarati sa vama. Hvala vam na izdvojenom vremenu i na tome što ste subotu odlučili da počnete u našem društvu. Hvala. Najlepša, Ivana Stevanović, izvršna direktorka Slavko Ćuruvija fondacije, bila je naša gošća ovog jutra u Pokreni se.